Ruski agenti na jutarnjem programu kod Marića stalno spominju tezu Rusija je naš neprijatelj, nije nam pomogla kad je bilo najteže 90. godina, prodali su S-300 Hrvatima, nisu Srbima i tako dalje. Tačno je. Rusija nam nije pomogla tada zato što nije mogla. Nije mogla ni 99. godine to da uradi. Zato što je Rusija tih godina bila na dnu. Bila je gladna. Vojska je bila gladna. Generali su morali da prodaju S-300 da bi neko od vojnika jeo. Da bi vojska jela. Nisu oni mogli da biraju kome će da prodaju. A Srbi su odbili to da kupe. Bojali su se da ne naljute Amerikance više nego što treba. Prema tome, nemojmo se ljutiti na Rusiju što nam nije pomogla kad nije mogla. Računajmo na Rusiju da će nam pomoći sada kada može. Ali da bi nam Rusija pomogla, mi moramo da imamo čvršće vojne odnose sa Rusijom, a ne da koketiramo sa svima. Jer devojka koja koketira sa svima, naravno se nikada dobro ne udaje.